Ovo je makedonska J-Lo, ulazi u bazen. Makedonsko devojče, Još kad ti mogu da skočiš i ko sireno. čipka šarena. Ajde, ajde. Jeste otišla Modica? Samo da peva. Jeste otišla ti Modica, jeste? Nema vode. Nemam. Ima malo. Ja druge vam kažem. Meni u salonu kad nas ti... Ajde, moram ja da se umočim isto. A, toplo, lepo. Pa da ih ne... Samo jedino ovdje ne može da se čuje. Kad prdne. Sad malo preprdnula bre, Nevena. Ali je pravila ovako, ove vaše. Ste čuli da ti opet ovdje donese ovaj prekrivač? Nisam, tu je bio Govori veliki brat. Prvi put u životu da zastidimo matorce. Čekaj, ne razumem, Aneta, šta je ovo, kako je ovo, Ali to treba da radim sad. Znate šta? Kad kažeš Pričavaš li? ljubav svog života, to su teške reći. Znači da znaš o čemu pričaš. I to ne može ovako da se... Ali čekamo, pričala je, ima svedoka. Ono, dete. Ti ne puno spava, dosta piješ, to neće da spava. Opet ti piješ, rađat ćemo se opet noćati. Ne daj se generacijo. Znači, kaj nešto? Muči ga tuga neka. Možda čeka. Noći, drage je ostala tamo. Rekli. Zar je tebe nešto... Neka smo ici od broja, ja od 4 ljudi. Ali se došli ovdje spavati i da uči. Znači, napunio se vrati. Ne sata, ali sad ne rasiti. Ja pogledam. Da, ja ne mogu